Poštovani gledalci, dobar dan. Posle kraće pauze, ponovo treće poluvreme na kanalu Bela Mi televizije, a kroz 136. izdanje ove emisije vodit će vas moja malenkost Mladen Hjeleta i moj kolega Stefan Komadinić. Ovoga puta imamo dva gosta. Naš prvi gost je fudbaler Niškog Radničkog Lazar Arsić, koji je bio strelac na susretu treće kola Superlige Srbije, kada je Radnički na čiru petak savladao Rade rezultatom 3-0. Nakon njega u naš studiju ući će Vladan Miladinović, popularni Koska, koji će nam govoriti o početku priprema njegovog kluba, kluba malog futbala Kalča, Memoris, i o jednoj fuziji. O tome smo već mi u ovoj emisiji dosta puta pričali. Evo, desilo se da u jednom sportu u Nišu dobijem dva kluba koji se takmiče u najvišem rangu, ujedine se i spremaju se da u sezonu uđu sa šampionskim ambicijama, ali o tome za nekih pola sata. Naravno, u žiži svetske pa i naše sportske javnosti je Olimpijada u Rio de Janeiro. Mi tamo, kao što već znate i možete da vidite u našim sportskim vestima i pročitate u Narodnim novinama, imamo specijalnog izveštača Dušana Jocića. Njegove observacije ćete također moći da pogledate u ovoj emisiji. Ne baš dobar početak za srpske takmičare u Brazilu, a posebno nas je zaboleo jutrošnji poraz najboljeg tenisera Novaka Đokovića u prvom kolu od Juana Martina del Potra, ali mi emisiju počinjemo sa fudbalom. Niški Radnički je sjajno odigrao svoju utakmicu trećeg kola Superlige Srbije, savladao Rad, kao što reče Stefan, sa 3-0, dva gola Mrkića, jedan Lazara Arsića i upravo je Lazar Arsić naš prvi večerašnji gost. Lazare, dobar dan i dobrodošao u treće poluvreme. Dobar dan, bolje vas našao. Pa šta reći, sama utakmica je bila fenomenalna, publika na nivou. Uspjeli smo da se izdignemo posle poraza u Novom Sadu, da se priberemo maksimalno, da se skoncentrišemo na utakmicu sa Radom. Odigrali smo za sada najbolju utakmicu u sezoni, postigli 3 gola. Publika, nadam se da je bila zadovoljna i očekujem da će nas u nastavku sezone sve više i više navijača posjećivati i bodriti. Sada ćemo da polako počnemo da gledamo i kadrove sa ove utakmice i da je analiziramo zajedno sa tobom. Ono što je obeležilo meč je vaše sjajno otvaranje. Potisnuli ste Rad na njegovu polovinu već od prvog sudijskog zvižduka. Utakmicu je sudio Milorad Mažić, po najbolji svetski sudija, i rešili ste je praktično posle 23 minuta. Prvo gol Mrkića, a onda pogodak za TV špice koji si ti postigao. Da li je to bio dogovor u svlačionici sa trenerom Rastavcem da ih potisnete tako od prvog minuta, jer je Rad jedna iskusna i preiskusna ekipa i ne deluju još uvek dovoljno fizički spremni za čitavih 90 minuta? Pa jeste, sigurno da nam je to, da je to od početka utakmice i šef sam zahtevao da izađemo visoko gore, da napadnemo prvih 20 minuta, da postignemo gol koliko to bude moguće. Mi smo otvorili sjajno meč, postigli 2 gola, posle je sve bilo lakše, mnogo lakše da se igra kada vodite, i utakmicu smo sjajno priveli kraju posle još jedan gol Mrkića koji je stavio tačku na i u tom meču, i to je to. Nekako moramo da kažemo da si ti novajlija, dobro, već neko vreme si u Nišu, ali si u ovoj sezoni došao u Radnički, prošle godine si igrao u Radniku iz Surdulice. Koliko si već tada znao o ekipi Radničkog, o Milanu Rastavcu kao treneru, i šta te navelo da dođeš na čajir? Pa dosta toga sam znao o Radničkom. Znao sam da Radnički je sigurno jedan od najvećih klubova u Srbiji, veliki klub sa sjajnim navijačima u velikom gradu. O treneru Rastavcu sam znao dosta toga. Sigurno da je on bio jedan od tih ljudi zbog koga sam došao u Radnički.
I ovaj, kako se zove, mislim da, da je to pravi potez za moju karijeru i pravi korak za, za dalji nastavak. Ja bih te prekinuo ovde, pošto ćemo sada da pogledamo ovo tvoje remek delo. Definitivno najlepši pogodak ovog trećeg kola. Pa ajde prokomentariše nam ovu situaciju koju smo videli. Da li si od početka znao šta ćeš da uradiš ili si to u momentu odradio? Pa u momentu se tako namestilo. Ovaj, dubinska lopta za Milana Pavkova. Prišao sam, pritrčao sam kao pomoć. U tom trenutku nikog nije bilo od naših igrača. Povukao sam napred, video otvorenu šansu, otvorenu priliku prema golu i šutnu. Na svu sreću i zadovoljstvo svih navijača pogodio sjajno. Morat ću i ja jedno pitanje. Nakon internacionalne, tvoje internacionalne karijere, vratio si se ovde u Superligu. Ovo ti je početak druge sezone, da tako kažemo. Prošle godine smo mi pričali da je jedan veliki problem kad ekipe dođu na Čair. Od starta se zatvore domaćin, odnosno Niški Radnički, nema mogućnosti, odnosno nema ni nekih, nije ni imao dobre napadače, pričali smo, to je bio i veliki problem ranijih godina, ali veoma je teško postići gol protiv ekipa koje se brane sa 11 igrača, odnosno cijela ekipa je bukvalno ispred svog u svom 16-tercu. Evo sada je malo drugačiji slučaj, dve utakmice na Čairu, u prvom kolu već bilo interesantno, Čukarički je poveo, Radnički posle, nakon preokreta došao do pobjede. Evo sada otvorena utakmica od samog starta, 3 gola, a bilo je prilike za još nekim. Da li se nešto promenilo ove sezone i koliko je teško ti kao kada si u napadu igrati u takvim situacijama gde se svi brane? Pa sigurno da je teško, mnogo je teško igrati na Čajer. Sve ekipe koje dolaze Radničkom pokušavaju da se zatvore i da stanu u čvrst blok. Dosta toga se promenilo. Mi smo, mislim da ova taktika i ova sve što trener zahteva od nas donosi takvu igru i donosi golove. Mnogo agresivnije, sa mnogo više poseda. Tako da sigurno će biti još lepih i još dosta golova na Čajeru toku nastavku sezona. Ti si dobio od samog starta veoma tešku ulogu u ovoj ekipi. Doveden si da nadomestiš odlaske Marjanovića i Đuričkovića koji su pojačali Partizan. Tamo za sada njima ne ide onako kako su planirali, ni što se tiče rezultata, ni što se tiče njihovih igara, jer ih nema u startnoj postavi. Dakle, ti i Saša Stojanović ste predviđeni da popunite te dve pozicije. Stojanoviću je mnogo lakše, pošto je on ovde bio u nekoliko navrata. Ti si Novajlija, međutim, uklopio si se u ovaj sistem. Pomenuo si malo pre Rastavac Gaj, taj specifičan sistem sa trojicom klasičnih vezista i onom dvojicom po bokovima iza klasičnog napadača. Da li tebi odgovara taj sistem? Jer po partijama koje si pružio u ova tri kola možemo da vidimo da si ti, iako nov, se potpuno uklopio u tu ideju Milana Rastavca. Pa sigurno da i dovođenje, moje dovođenje u Radnički je nešto slično smo igrali i u Radniku. Verovatno zato mi je i lakše bilo odmah od početka. Evo i trećeg gola Mrkića na ovoj utakmici za 3-0. Sjajna asistencija. Stojanović dve asistencije, Mrkić dva gola, ti jedan gol i veoma bitna tvoja uloga kod prvog pogotka kada si oduzeo ovu loptu. Oduzeta lopta, da. Pa to je ono nešto što traži šef od nas, da po gubitku lopte prvih par sekundi, ukoliko je moguće da osvojimo loptu, da ispresingujemo tu na njihovoj polovini, da osvojimo što pre loptu i da ugrozimo gol. To se i desilo. Ja sam oduzeo loptu, dodao do Stojanovića, on je sjajnom asistencijom proigrao Mrkića. Mrkić je to realizovao sjajno. Eto, da se vratimo na tu tvoju ulogu na sredini terena i saradnju sa Stojanovićem i Poparom. Vidjet ćemo da li će biti još pojačanja, jer klub, koliko mi znamo, traži još jednog fudbalera na poziciji zadnjeg vezna. Pa za sada mislim da idemo u pravom smeru, da ćemo igrati iz utakmicu sve bolje i bolje. Sigurno da nam
da nam treba još par igrača kako bi popunili te praznine koje imamo u timu, ali mislim da i sa ovim igračkim kadrom da možemo dosta toga da napravimo u nastavku sezone. Već u sredu vas očekuje utakmica četvrtog kola protiv Borca u Čačku, a u nedelju protiv Crvene zvezde na Čiru, možemo reći teška nedelja. Čačak važi za jedno od težih gostovanja, prošle godine su bili u samom vrhu Super lige. Posle toga dolazi Crvena zvezda, pomalo ranjena ispadanjem iz kvalifikacije za Ligu šampiona. Šta možemo da očekujemo ove nedelje od Radničkog? Pa kao što ste rekli, veoma teška nedelja za nas. Mi nikako ne smemo da se opterećujemo i da razmišljamo o Crvenoj zvezdi. Jedino što moramo da se pripremimo što bolje za Čačak. Čačak je prošle sezone, kao što svi znamo, tri puta pobedio Radnički. Veliki dužnik. Veliki dužnik je Čačak, borac je Čačka, veliki dužnik je Radničkom. Tako da sigurno spremit ćemo se najbolje što možemo i mislim da ukoliko budemo pružili partiju kao protiv Rada, mislim da dobar rezultat neće izostati. Pre nego što nastavimo razgovor sa Lazarom, pogledat ćemo izjave trenera dveju ekipa posle utakmice koja je u petak odigrana na Čajru. Čestitao bih pre svega Radničkom na zasluženoj pobedi. Iskoristili su svoje šanse i naravno zasluženo slavili. Mi smo u pojedinim delovima utakmice igrali veoma slabo, a u pojedinim delovima utakmice smo igrali dobro. Imali smo nekoliko dobrih pokušaja, mislim da smo pogodili dve stative ili čak i više. Međutim, i dalje imamo jedan strahovit problem, a to je da svaki prvi ozbiljni udarac na gol mi ga uđe u ovu mrežu. Ispravite me ako grešim, ali mislim da je Radnički u prvom poluvremenu iz prva dva udarca u okvir gola dao dva gola i onda je naravno bilo mnogo lakše za igranje njima. Nama mnogo teže. Pokušali smo u drugom poluvremenu, ali ipak nedovoljno dobro i nedovoljno kvalitetno, iako su igrači dali dosta toga, mislim da imaju još prostora i još kapaciteta da odigraju bolje i kvalitetnije. I nadam se da će u narednim utakmicama to i pokazati. Hvala. Prvo bih se zahvalio na čestitkama, s druge strane bih se složio sa ocenom da rezultat u ovoj utakmici onako ne odslikava najbolju meru i odnos na terenu. Mi jesmo, da kažem, dobro krenuli utakmicu iz prve dve prave prilike, postigli dva gola, što je naravno u mnogome uticalo i olakšalo način igranja dalje i usmjerili na nekako i tok utakmice. Imali smo zaista sreće u situacijama kada Rad nije uspeo da kruniše te neke svoje šanse i mogu da kažem da sam srećan zbog tri boda koje smo osvojili, što sam srećan što smo nastavili da pobeđujemo na domaćem terenu. Mislim da će nam biti ovo vrlo značajno kao podstrek za nastavak igri i u igrama u daljem toku prvenstva. S druge strane, opet vidim da ima puno prostora koji moramo da nadogradimo kvalitetnijim igranjem i u fazi ofanzive i defanzive, tako da radujemo što naravno postoje prostori da dalje nastavimo da se usavršavamo i mislim da je to onako neminovno zadatak pred nama. Čestitao bih igračima koji su danas stvarno onako dali sve od sebe, što i inače, jel? Čine da dođemo do ovog rezultata i poželeo i Radu i nama sreću u nastavku prvenstva. Dakle, ovom pobedom Radnički je sada na poziciji broj 4 sa 6 osvojenih bodova i to je jedna velika grupa ekipa. Tu su Spartak, Vojvodina, Voždovac, Metalac i Mladost. S tim što Vojvodina ima utakmicu manje, na liderskoj poziciji je branilac titule Crvena zvezda koja ima 7 bodova. Ovo kolo obeležio je, Lazare, derbi u Novom Sadu, u Beogradu, pardon, između Partizana i Novosadske Vojvodine, koje je Vojvodina zahuktala, Vojvodina rešila u svoju korist sa 3-1 i tako gurnula Partizan na treće mesto od pozadi sa svega jednim osvojenim bodom. Da li si posmatrao tu utakmicu i kako komentarišeš
veoma zrelu igru Vojvodine, koja uvek tako počne sezonu, dođe do play-offa Lige Evrope, a onda verovatno zbog nedostatka teog igračkog kadra negde se spotaknu i izgube šampionsku trku. Pratio sam juče ovaj utakmicu. Pa, sama atmosfera u ekipi Vojvodine videla se od početka da je mnogo je bolja nego u ekipi Partizana. Oni su prošli u poslednju play-off rundu za kvalifikacije za Ligu Evrope. Vidi se da su odlično fizički pripremljeni, odigrali su u nepunih 3-4 dana, odigrali su dve jako teške utakmice. Dok Partizan još uvek nije pronašao svoju formu, dok još uvek nije pronašao svojih prvih 11 igrača koji će doneti nešto više. Moramo da kažemo da je naredni protivnik Radničkog Borac, pretposlednji bez bodova. Četvrto kolo još uvek ne znaju za trijumf, utakmicu u Čačku biće za njih prilika za vađenje, odnosno biti ili ne biti. To je možda još teže za Radnički jer i doći će sigurno do nekih promjena ako vežu i četvrti poraz i treneri i igrači, tako da njima gori pod nogama, što je s jedne strane i za vas teška situacija. Tako je. Oni sigurno da ukoliko žele da izbegnu, da naprave napredak neki u toku sezone, sigurno da će morati da pobeđuju kući ukoliko žele da osvajaju bodove. Oni će sigurno napasti, bit će teško sigurno u Čačku, ali nadam se, ubeđen sam u to da ćemo mi pametno reagovati u toj situaciji i da nas neće iznenaditi mnogo njihov pritisak. Zanimljivo da još nisu postigli pogodak u ovoj sezoni. Tako je, ni oni, ni Bačka. Bačka, Rad je postigao jedan gol, ali je poslednji na tabeli zbog toga što je primio 7 golova uz Partizan. Još jedan favorit za najviši plasman. Čukarički je veoma loše otvorio sezonu, ima samo jedan bod. Tvoj bivši klub, Radnik, Čukarički, izgubio u Pazaru sa 1-0. Radnik je pobedio Spartak sa 2-1, Zvezda slavila u Lučanima 4-2. Uz pretpostavku da će se ove dve ekipe konsolidovati i vratiti se u formu, Crvenu Zvezdu i Vojvodinu, gde je tu mesto Radničkog u predstojećoj sezoni? Jer znamo da je, verovatno i ti to znaš, da je velika želja Mišlija da se odigra barem to prvo kolo kvalifikacije za Ligu Evrope koje je ovoj ekipi izmaklo u poslednjem kolu. Jeste, tako je ogromna želja i kod navijača i kod nas igrača da konačno Radnički zaigra tamo i da bude gde mu je mesto. Svakako da ćemo se potruditi da ostvarimo taj plasman, da ćemo svoj maksimum, borit ćemo se do poslednje kola, pa ćemo videti. Ima dosta utakmica do kraja, tek je početak sezone, očekuje nas i onaj play-off, play-out u drugom delu. Sa onim famoznim deljenjem bodova na dva. Tako je, sa deljenjem bodova. Tako da će biti tu dosta borbe do samo kraja. Da se okrenemo malo i tvojoj ličnoj karijeri. Zanimljivo je da si seniorski fudbal krenuo u inostranstvu. Prošao si omladinsku školu Obilića i onda si otišao malo iz Zvezde, tako? I onda si otišao malo severnije u Mađarsku. Koja je razlika između naših severnih suseda i ovde ove naše super lige? Evo, Mađari se posle 50-ta godina vraćaju na evropsku scenu, možemo reći, u velikom svetlu. Dobro su odigrali ovo evropsko prvenstvo. Tako je. Pa jako mlad, sa 19 godina sam iz omladinaca otišao već u inostranstvo, u Mađarsku. Tamo sam probao 3,5 godine. Pa sigurno da je Mađarska u velikoj ekspanziji. To su i pokazali protiv Čukaričkog u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Da infrastruktura mnogo dobro napreduje, da su klubovi stabilni. Ja se nadam da će to jednog dana se desiti u Srbiji ovde, da klubovi budu što stabilniji, da se stadioni srede, da i naša reprezentacija napravi neki veći uspeh na evropskom ili svetskom prvenstvu. I to je to u suštini.
Ja, ovaj... Moram da te vratim, ovi stadioni su naša večita tema u emisiji Treće poluvreme. Znamo da u Srbiji na prste jedne ruke se mogu izbrojati stadioni koji zadovoljavaju neke one osnovne kriterijume UEFA za evropske utakmice. Stadion u Nišu, nažalost, ne ispunjava uslove ni za našu ligu, a kamoli za... Moram da ti prekinem, zanimljivo je da čak neki klubovi koji ne igraju u Superligi imaju te stadione Užice, Gornji Milanovac. Tako je. Gornji Milanovac je u prvoj ligi, ali eto stadion Užicu, nažalost, koji je fenomenalan, nema Superligaša. Koliko je teško jednom profesionalcu poput tebe igrati na takvim terenima, spremati se za meč u neadekvatnim svlačionicama i sl. Pa sigurno da je teško. Sve je mnogo lakše kada su dobri tereni i kada je sve kako treba. Jednostavno, ja se borim protiv toga, jednostavno trudim se da ne razmišljam toliko o tome. Trudim se da radim svoj posao što je bolje moguće. Taj posao koji najviše volim na svetu, radim, srećan sam zbog toga i to nekako ostavljam sve iza sebe u druge plan i trudim se da odradim svaki trening maksimalno, ne razmišljajući o terenima i o slačionicama. Ja se nadam da će u budućnosti biti bolja situacija u Srbiji, da će svi klubovi imati bolje stadione i bolje uslove za treniranje. I mi se nadamo i za kraj ti želimo da ove sezone ostvariš sve ono što si zamislio u dresu Radničkog i da tom klubu pomogneš da ispuni cilj i sledeće sezone nastupi u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Očekujemo od tebe još ovakvih pogodaka kao što si postigao protiv Rada. Hvala puno na lepim željama. Sigurno da ću se potruditi da tako bude, da ću maksimum za Radnički. Ja se nadam da će to biti dovoljno i da ćemo uspeti da se plasiramo u kvalifikacije za Ligu Evrope. Hvala ti puno, Lazare, i puno vam sreće u sredu u Čačku. Moram još jedno pitanje sad. Sad je najaktualnija olimpijada trenutno. Fudbal nije u prvom planu na olimpijskim igrama. Koliko pratiš, koliko imaš vremena u stvari da pratiš i šta pratiš, šta ti je najinteresantnije na olimpijadi? Pa iskreno nisam pratio do sada ništa. To kasnije počinje toku noći, tad je već vreme za spavanje, za odmor. Imamo rano ujutro treninge. Sinoć nije bilo spavanja, nažalost, zbog Đokovića. Pa, nažalost, na našu veliku žalost. Ali dobro, to je sport. Eto kako gledaš taj fudbalski turnir. Jedino FIFA ne pridaje značaj toj olimpijadi i na njoj nastupaju mlade reprezentacije, pojačane sa trojicom starih fudbalera, ali osim Brazila, nijedna selekcija nije dovela zvučna imena što se tiče starih fudbalera, mada Brazilcima ni Neymar za sada ne pomaže. Remizirali su i sa Južnom Afrikom i sa Irakom, fudbalskim anonimusima, rezultatom 0-0. Pa, olimpijada sama po sebi je sigurno najveće sportsko takmičenje koje postoji. Ja ne znam kako bi to nazvao. Ne znam zašto FIFA i to, ti ljudi ne gledaju na to kako treba. Sigurno da svaka želja sportiste, svakog sportiste je najveća želja da se plasira i da ode na olimpijske igre. Ja se nadam da će u budućnosti i FIFA pridati značaj olimpijadi i da će morati sve reprezentacije da igraju u najjačim sastavima. Lazare, još jednom puno sreće i vidimo se u nekoj od narednih emisija. Hvala puno. Mi nastavljamo dalje. Nakon kraćeg reklamnog bloka očekuje nas ekskluzivni snimak iz Rio de Janeira, uključenje naše kolege Dušana Jocića. Mi smo planirali da ga uključimo uživo u našu emisiju, međutim on se nalazi
trenutno na košarkaškoj utakmici Srbija-Australija koja je počela pre nekih 15 minuta. Ako se ja ne varam, u isto vreme i naše košarkašice pokušavaju da dođu do prve pobede protiv ekipe Kanade. Stoga smo mi sa Dušanom razgovarali, odnosno on se javio 10 minuta pred početak ove utakmice i najsveže informacije iz Rija možete pogledati odmah nakon reklamnog bloka, a potom u naš studio ulazi Vladan Koska Miladinović. Veliki pozdrav za sve gledalce televizije Belami, posebno emisije Treće poluvreme odavde iz Rio de Janeira, gde smo i dalje svi pod utiskom onoga što se desilo sinoć, šokantne eliminacije Novaka Đokovića već u prvom kolu olimpijskog turnira. To je toliko senzacionalna vest da može se desiti da do kraja igara uopšte ne bude senzacionalnije. Isti čovek koji je Novak uzrušio snove pre 4 godine u Londonu, ali tada u borbi za bronzanu medalju, to je učinio sinoć, ali u prvom kolu, Juan Martin Del Potro. Zaista neverovatna splet okolnosti zadesio Novaka Đokovića na ovim igrama, od brutalnog žreba koji mu je naneo jednu nagaznu minu već u prvom kolu u vidu bivšeg Grand Slam šampiona koji se posle oporavka od povrede vratio nekadašnjoj, da kažem, životnoj formi. Sam Novak nije bio na očekivanom nivou. Mnogo je razloga za to. Posle svake bitke lako je biti general, ali činjenica da mu je tokom prethodnih nekoliko dana boravka u olimpijskom selu bila rasuta pažnja, da morao je da juri na sve strane, 1000 selfija, 100 intervjua i sigurno da je to uticalo. On je posle meča priznao da iz zdravstva nije stajao baš najbolje, ali opet neke okolnosti su mu jesu išle na ruku, poput podloge, poput loptica koje su sa Australijan Opena, koji je, kao što znamo, Novak osvajao 6 puta u svojoj karijeri. Zaista jedan neverovatan meč u kome nije bilo brejkova, ali Novak nije imao čak ni brejk prilike. Oba seta izgubio u tajbrejku. Juan Martin Del Potro osvojio 29 forehand winera, nekako bi uvek nakon te duže razmene udaraca naterao Novaka da mu pošalje lopticu u jaču stranu, a tada spasa nije bilo. Posle meča zaista šokantno raspoloženje kod svih u i oko srpskog olimpijskog tabora. Sam Novak, videli ste, njegove suze obišle su planetu, on se izvinio naciji, jako mu je žao, srušeni su mu 4-godišnji snovi, naravno takmičenje za njega nije gotovo, on će kasno noćas po našem vremenu u paru sa Nenadom Zimovićem nastupiti u drugom kolu dubla, ali u najmanju ruku oni nisu favoriti protiv brazilske kombinacije Melo-Soareš, tako da zaista ova vest je šokirala sve koji su u našem taboru i čini se da nam je hitno neophodno nešto dobro da se desi poput medalje, pre svega da bi se svi oporavili. Jutro su vaterpolisti odigrali drugu utakmicu na turniru, kao i prvu protiv Mađarske, ovo su završili nerešenim rezultatom 9-9 protiv Grčke. Posle meča se Stefan Mitrović, naš vaterpolista, našalio da su Delfini krenuli ovo prvenstvo kao Portugalci, nedavno Evropsko prvenstvo u fudbalu. Sjetite se da su oni sve 3 utakmice u grupi odigrali nerešeno, da su samo jedan meč dobili u regularnih 90 minuta, na kraju su osvojili titulu, pa ostaje nada da će naši vaterpolisti uspjeti tako da završe ovaj turnir. Definitivno im ne prijaju ovi jutarnji termini, obe utakmice odigrali su 9 časova po lokalnom vremenu, treba im vremena da se probude. Jutro su gubili sa 5-1 na početku druge četvrtine i tek tada čini se počeli da igraju. Pred krajem meča prelepom šraubom Bobe Nikića na 2,5 minuta do kraja naši su stigli do prvog vođstva, imali čak šansu i da pobede, međutim dva poslednja napada lopta je išla na Duška Pietlovića na poziciju centra, činilo se da su to prekršaj čak i za isključenje, no sudije se nisu oglasile, tako da su naši imali neke primedbe na suđenje. 2 meča, 2 remija, usledit će nešto lakši rivali, kažem, nema mesta panici jer sa kim god da naši vaterpolisti budu igrali u četvrtfinalu, oni imaju kvalitet da pobede, međutim posle ovoga što se desilo Novaku, sada smo nekako svi u zemlji da i našim drugim glavnim pretendentima na zlatnu medalju se ne desi nešto slično. Ovde stižu neki komentari iz domovine, pre svega sa društvenih mreža, da vlada navodno veliko razočaranje. U najmanju ruku to su zajedljivi komentari
ja bih bio oprezan sa tim stvarima i sačekao da se takmičenje završi, definitivno da za sada ne ide sve po planu. Međutim, crta se podvlači na kraju. Ja ću podsjetiti na bilans naše zemlje posle raspada bivše Jugoslavije na olimpijskim igrama. Ni na jednoj olimpijadi nismo osvojili više od 4 medalje, na jednoj više od jednog zlata, a na dve nismo osvojili čak ni jednu zlatnu medalju, tako da pet odličja ili dva zlata na ovim igrama po meni bio bi zaista veliki uspeh, jer sad ostaje žal zbog toga što je i u tih pet, a i u ove dve bila uračunata sigurno ova Novakova. Srbija je definitivno sinoć ostala bez jedne viđene medalje. Košarkaši i košarkašice upravo treba da počnu svoje mečeve. Strelci za sada ne idu po planu, njih osmoro, samo jedno finale. Bobana Veličković juče sedma, danas Sebić i Stefanović u gađanju vazdušnom puškom nisu uspeli da prođu u finale. Naši veslači su se popravili, i Double School i dvojac bez kormilara su u repesažu uspeli da ostvare plasman u polufinale, sutra će veslati za finale. Velja Stjepanović u svojoj najjačoj disciplini 200 metara slobodnim stilom ostao bez finala, sutra mu je ostalo još i 100 metara, međutim ono gde smo najviše od njega očekivali makar da uđe u finale, ni on nije uspeo. Odbojkašice su silovito krenule, pobedili Italiju sa 3-0, to već znate, igraju danas sa Puerto Rikom, meč koji može da im već donese plasman u četvrtfinale, i negde moja neka subjektivna procena je da one zaista mogu daleko na ovim igrama, nakon što su na prethodne dva učešća prelažale te neke dečije bolesti ovog zaista specifičnog jedinstvenog takmičenja. To je otprilike nešto osnovno što se tiče sportskog polja. Što se tiče same organizacije igara, za sada nema nekih preterano velikih nedostataka i ispada, međutim vlada neka opšta konfuzija ovde, pre svega problem je komunikacija, ovde se zaista jako retko ko služi engleskim jezikom i to je veliki problem u snalaženju nas stranaca, nas novinara, jer je ovde zaista sve jedno udaljeno od drugog. Takmičenje se odvija na 4 lokacije u Rio de Janeiro. Ja sam na svu sreću smešten u neposrednoj blizini ovog glavnog olimpijskog parka, gde se nalazi porodišta u tenisu, u muškoj košarci, u vaterpolu, gde se nalazi glavni pres centar, i to je u odnosu na ostatak Brazila jedna druga dimenzija, nešto poput Majamija, što bi rekao Žarko Paskal, potpredsednik našeg olimpijskog komiteta. Sve je ovde pod rampama, pod obezbeđenjem, tako da se, što se tog dela tiče, osjećamo bezbedno, sigurno, i zgodno nam je da se snalazimo ovde. Međutim, čim odlazimo na neko drugo borilište, recimo juče u taj takozvani Deodoro kompleks, gde se takmiče strelci, gde se takmiče košarkašice, imamo velikih problema. Juče je povratak bio zaista za priču posle utakmice košarkašica, i negde sat i po smo se sigurno smo bili zaglavljeni u saobraćaju dok se nismo vratili ovde u ovaj pres centar. Vreme je promenljivo, juče je vladala jedna peščana oluja zbog koje su bili odložena ta veslačka takmičenja i pomereni mečevi u tenisu. Temperatura je uglavnom visoka, ne silazi ispod 30 stepena, tako da ispod 30 stepeni Celzijusovih, tako da uveče malo zahladi, međutim ni to nije strašno. Tako da eto, brojimo, ušli smo u drugu nedelju našeg boravka, a već 3-4 dana takmičenja. Ovde u Riju za sada nije sve onako kako smo zamišljali, ali kažem, sačekajmo kraj i iskreno se nadam da ćemo imati razloga da vam u narednim danima javljamo i značajno lepše vesti. Za ovo javljanje toliko, još jednom pozdrav za gledalce televizije Belami iz Rio de Janeira. Bio je to Dušan Jocić, naš kolega iz Narodnih novina i specijalni izveštač sa Olimpijade u Rio de Janeiro. Čuli ste sve i oko Đokovića i oko ovih današnjih naših takmičara na olimpijskim igrama. Košarkaši i košarkašice trenutno igraju. Koliko ja mogu da vidim, ne ide im dobro protiv Australije i Kanade. Izveštaje sa
tih utakmica možete pogledati naravno u našim sportskim vestima. Čitajte i Narodne novine svakodnevno. Kolega Jocić uređuje tri strane specijalizovane iz Rio de Janeira. A proteklog vikenda u Nišu je održan seminar sudija u svim zonskim ligama pod patronatom Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Mi smo naravno bili na licu mesta i uzeli izjavu od Milana Karadžića, predsjednika sudijske organizacije Fudbalskog saveza Srbije, koji je sudijama našeg regiona poželeo sreću u novoj sezoni i predstavio dalji plan razvoja. Pa hajde da poslušamo šta je rekao gospodin Karadžić. Veliki posao nas čeka, podmladili smo liste, umeđu vremena i Međunarodni bord dao nove zadatke, obidna revizija pravila fudbalske igre nezabeležena do sada. Sada je izmena 63 pravila fudbalske igre. Sve to treba objasniti našim sudijama, koje to mladim sudijama koji trebaju da primene na terenu, treba preneti na pravi način igračima, gledaocima i svim ostalima, tako da zaista neće biti lak posao, zato smo se i okupili da bi edukovali ove mlade momke, da bi edukovali posmatrače, da to uradimo na pravi način. Neće biti lako sigurno, pogotovo u početku, dok se svi malo ne adaptiraju, jer ipak zaista je obimna, nazvali su je revizija, ja bih nazvao mala revolucija pravila fudbalske igre. Ne znam da li će se pojaviti ubrzo neki Milorad Mažić, ali bitno je uspostaviti sistem i bitno imati zaista dve do tri sudijske, da kažem, ekipe koje će suditi konstantno Ligu šampiona i Ligu Evrope. Da li je to lako, nije lako, ali svakako je moguće. Konstantnim radom, odabirom pravih kadrova, edukacijom i usmeravanjem, mislim da je zaista moguće i mislim da imamo ono što najbitnije, imamo dobar potencijal, koji samo od nas zavisi da li će se razviti na pravi način. Pete i šeste dodatne sudije su pokazale i dobre i loše strane. Govorim pre svega za UEFA, znači ima zaista dobrih strana, međutim iz finansijskih razloga smo mi, zbog neke da kažemo, ekonomske situacije, odlučili se da ipak zadržimo četvoricu sudija i da više ne bude petog i šestog dodatnog sudije. Imalo je dobrih efekata taj sudijski tim od šest, ali u svakom slučaju ne sumnjam da će se sudije vrlo brzo privići i vratiti, da kažem, na onaj sistem od četvorice sudije. Ja uvek stojim iza toga da je dobar sudija, i sa četvoricom i sa šestoricom. Neke stvari zaista mu olakšava tim od šest, možda traži malo više od njega fizičkog i psihičkog naprezanja, ali u svakom slučaju najjači i najbolji moraju to da pokažu na delu. Ovaj seminar koji je održan proteklog vikenda u Nišu posjetio je i Danilo Grujić, naš sugrađanin koji je fudbalski internacionalac i on će već u četvrtak, je li tako mladine? Utorak sutra, deliti pravdu zajedno sa Miloradom Mažićem, bit će deo njegove ekipe na finalu Superkupa Evrope koji se igra u Trondheimu u Norveškoj. I to će biti još jedan španski derbi u evropskim takmičenjima. Sastaće se Real i Sevilla, pa da čujemo šta je on ekskluzivno pred put rekao za naše kamere. Nakon odrađenog tog evropskog prvenstva na najvišem mogućem nivou, imali smo stvarno dosta jakih i velikih utakmica, a ovo je samo jedan šlag na torti, to finale Superkupa, gde je čovjek koji je glavni zadužen za sudijsku organizaciju Evrope imao nas jedno veliko poverenje. I zbog toga smo dobili to finale. Znate sami da smo ostali do kraja, maltene smo bili konkurencija za finale evropskog prvenstva. Jednostavno nisu se sklopile neke kockice, ali ovo je pokazatelj jedan da je imao poverenje u nas i da stvarno ima poverenje u čovjeku u nas kad im je dao jedno tako finale za sudim. Naravno da očekujemo i nadamo se tome, jer iza nas stoji stvarno jedan veliki rad, jedno veliko zalaganje, jedan veliki trud uložen u sve ovo što smo do sada uspjeli da ostvarimo. Tako da ovo je samo jedan početak, nadamo se, jedno to finale koje je stvarno veliko finale, pobednik Lige šampiona i pobednik Lige Evrope. Nadamo se da ćemo ostati do same završnice ovih evropskih takmičenja.
Poštovani gledalci, na pravom ste mestu. Televizija Bela Mi, emisija Treće poluvreme. Za kraj, uvek aktuelni Vladan Koska Miladinović, naš drugi večerašnji gost. Za početak, dobro veče i dobrodošli bolje vas našli. Treće poluvreme, već možemo reći veče. U ovom studiju se već osjeća kao kod kuće. Tako. Vi ste ovde praktično domaćin. Ja spremio sam krevet. Veoma je jak razlog zbog kojeg ste vi u ovoj emisiji, jer se obistinilo ono o čemu smo mi pričali možda 3 godine unazad. Nišće, sada to već možemo potvrditi, od naredne sezone u prvoj futsal Ligi Srbije imati jednu ekipu. Prošle sezone smo imali 3, ove sezone smo trebali da imamo 2 Kalču, vaš tim, čiji ste predsednik, trener, sada opet trener i Kopernikus. Međutim, Kopernikus je svoje mesto ustupio zrenjaninskom SAS-u i najbolji futsaleri te ekipe priključit će se ekipi Kalče koju ćete vi ponovo voditi sa klupe. I prema vašim rečima, juče smo razgovarali, pravi se ekipa uz pomoć grada koja bi trebalo da napadne titulu i prekine 7-godišnju vladavinu ekonomca. Pa već 8-godišnju. 8-godišnju. Da, 8-godišnju. Pa dobro, desilo se nešto što je najveće za nas u futsalu u Niškom. 12 godina su nas jurili sve naše klubove da se ujedinimo. Svi većnici zaduženi za sport gradski su nas terali da pravimo jedan klub koga bi grad sagledao kako treba i koji bi išao na titulu i kasnije u evropska klubska takmičenja dalje. Međutim, mi tu nismo saradnju nikad znali da krunišemo, ali zadnjih godina imamo odličnu saradnju sa Kopernikusom i sada smo se dogovorili da krenemo u zajednički projekat, da napravimo jedan klub, znači koji će se zvati takođe Kalča Memories kao i do sada. I gde ćemo imati najbolje igrače iz Kopernikusa, naše igrače, i doveli smo Vladicu Ristića iz Niša 92, dečka koga je tražio ekonomac, koja je stvarno možda i najveća perspektiva od svih mlađih igrača niškog futsala i koji će nam mnogo značiti u daljem toku takmičenja. Šta se desilo? Desilo se to da jednostavno razmišljali smo kako da stanemo na put više nekim drugim sredinama koje ne znaju dovoljno šta je futsal, a naš grad najviše ceni ovaj sport, imamo najviše publike, uopšte u državi sigurno. I svetlu tradiciju iza sebe. I najsvetliju tradiciju iza sebe, rekao bih. Tako da naša neka govorkanja i po kularima, ono što smo pričali, krunisano su sad jednim stvarno dobrim projektom. Danas je bila prozivka. U 6 sati smo napravili prvi trening gde je bilo već 20 igrača. Nisu bili prisutni Nikola Stanković, Dule Milojević i još neki igrači tu koji će doći. I ako dođe, ostane i Dule Milojević, to je ekipa koja je za respekt i koja mislim da najjača ekipa, posle one 2006. kad smo igrali finale, odnosno državnog prvenstva. Ono čuveno finale. Čuveno finale sa 6.500 gledalaca. Sad je došla ta priča. Sad je ostalo na gradu da nas ispoštuje ko što je rekao. Evo, mi smo bili kod gospodina Kačara, većnika za sport. Eto, u njegovo vreme se desilo da se mi ujedinimo. To je već njegov doprinos sportu u Nišu. I to je još jedan znak da, znači, ne mora čovjek da bude star. Znači, on dečko je mlad, ali to mu je jedina mana, sve ostalo, on nas je lepo saslušao, dao nam je smernice kako šta treba da uradimo. Mi smo mu veoma zahvalni i sve ono što oni drugi nisu znali da nam pomognu u radu, on nam je uradio. Evo, u njegovo vreme, za kratko vreme, mi smo se ujedinili. Ja bih posebno zahvalio i gradu i njemu i čestito bih gradonačelniku na izboru tog većnika, jer je veoma smelo staviti mlade ljude pored sebe, a to je, evo, počinje da ima svoje plodove. To je, ja znam još jednog Miloša Miloševića, koji je takođe mladi većnik, koji je stvarno dobar momak, ima sve kvalitete osim te eto mladosti. Pa ja i kažem iz ove fotelje, ne trebamo stalno da jurimo
i da kritikujemo, nego treba pomoći tim mladim ljudima kad su već krenuli ovako jako i dobro da rade, a ne da ih na svakom koraku sapričamo. Dakle, jedno javno priznanje i gradu i Vešiku Kačaru na svemu što je nama pomogao. Nadam se da će ostati onaj naš dogovor za stolom, da će grad mnogo više da nas sagleda, jer sad imamo samo jednog, ne tri prvoligaša, i mislim da nema nikakvog razloga da sada ne budemo maksimalno sagledani i da ne vratimo publici sve ono što očekuje od nas. Biće tu stvarno krvavog rada, a nadam se da će dati rezultate ove godine. To matematički znači da će vaš klub dobijati tri puta više para nego prethodnih godina? Da, bilo je neko ranijih godina, bilo neko nakaradno pravilo, ako ima više od dva prvoligaša, onda se dobija duplo manje para. A sad, pošto je bilo i dva, a sad će biti jedan... Bilo je tri? Bilo je tri, da, pa smo smanjili na dva, pa će sad biti jedan. Mislim da je nešto najrealnije da za male pare, što je za grad smešne pare od oko 1.800.000 do 2.000.000, mi dobijemo državnog prvaka i da možemo da se isprsimo i da ovom gradu poklonimo još nešto više, jer smo bili, ne zaboravite, već jesenji prvaci i već smo mnogo radosti pružili Nišlijama jesenas kad smo imali 2.000 ljudi na derbiju sa Ekonomcem i 1.500 ljudi na derbiju sa Smederevom. Kakva je proslava bila te jesenje titule? Mogu samo da zamislim šta nas očekuje ukoliko na proleće tamo osvojite ovu pravu titulu. Pa ja verujem da dr. Fasulac ima posebnu koreografiju za to i da nećemo morati da čučimo 10 minuta. Taj materijal je zabeležen, kolega Komadinić je zabeležio to i mi ćemo verovatno u novogodišnjem programu emitovati. No da se vratimo na ovo je zaista ozbiljna tema. Sada imate mnogo igrača u opticaju, dakle, vi ste sačuvali okosnicu. Ako ostanu Dule Milojević i Stanković, to je ona ozbiljna ekipa koja se borila za titulu bez ovih iz Kopernikusa. Sada vam dolazi još nekoliko ozbiljnih fudbalera. Kako ćete napraviti selekciju i koliko vam je igrača potrebno za ostvarenje ovih zacrtanih ciljeva? Pa ja već pijem analgine od juče. Više ne boli me glava da je toliko dobrih igrača. Da ne zaboravimo da su došli Boki Janković, izuzetan igrač koji nam treba stvarno mnogo. Da je došao Milan Đorđević, da pokušamo da nadomestimo ono što nam se desilo. To su iz Kopernikusa, momci, tako? Da, Pavle Pavlović je otišao i tu nam je jedini veliki problem. Meni je žao što je otišao u Blace, otišao je u novi prvoligaš Blace. I mnogo mi je žao da je on tu. Ja bih mogao sada da se zakunem ovde ispred svih gledalaca da ćemo biti prvi, ali to je jedan veliki hendikep za nas. To ćemo morati da nadoknadimo. Šicko Ranđelović je došao iz Kopernikusa, bivši reprezentativac sa preko 100 utakmica u reprezentaciji. On će biti trener golmana, tako da ćemo mi da se trudimo da nadomestimo to što smo izgubili s Pavlovićem. I došao je tu Dule Stanković, fenomenalan špic igrač. Nikola Stanković, ako treba, iz Pirota nije mogao dođe danas, ali Joca Đorđić, ne zaboravite, evo danas je s Čavkom, toliko su ih pretrčavali, to je jedan brzanac sa reprezentativnim iskustvom, neverovatan potencijal, ali im bio povređen prošle godine. I da ne pogrešim, tu je ovaj Miško Đorđić koji je na moru, ali nije bio tu i da ne pogrešim. Ja stvarno me boli glava kad vidim sad kako će to sa našim Čavkom Duletom. Ribery nema razloga da ne ostane. Samo je pitanje za Duleta Milojevića. I kad tu dođu i Žule, Dača, jedino što je i Fasulac prestao da igra fudbal, ali će biti u stručnom štabu zajedno sa doktorom Acom Ristićem i sa Nenadom Nešovićem. To će biti taj neki stručni štab. Dakle, na svim nivoima maksimum. Samo na nivou golmana, ali uz rad. Mislim da to neće biti problema ni tu velikih. Uz jedan dobar rad sa Šickom Ranđelovićem, mislim da je to. I to će biti ekipa, da vam kažem, neverovatno teško će biti da vodi čovjek takvu ekipu. A vi ste taj. Dakle, vraćate se na klupu. Dakle, vraćam se na klupu. Posle polusezone. Da, posle manje od polusezone, od marta. Mislim da je bilo, pošto sam sad u nekim drugim, pošto sam postao direktor, vede direktora Ante Dea Niškog i tamo imam zaista puno obaveza i onda sam to prepustio Aci Ristiću koji je dobro odradio posao, ali ekipa tad nije trenirala pa nisu bili neki rezultati pred kraj. Ali sad evo imam iz FSS-a, sad sam u FSS-u u komisiji za futsal i imam zadatak da naučim ljude u ovom kraju još nešto od futsala, tako da
ću pokušati da sve svoje obaveze uskladim, da porodica ne trpi previše. Pa šta nas očekuje? Spomenuli ste FSS. Da li nas očekuje neke promene posle ovih debakla? Mi smo velike promene napravili. Mi smo promenili komisiju gospodina Dugalića, koji više nije predsednik komisije. Od sledeće godine ćemo ponovo uvesti play-off, jer po zakonu ne možemo ove. Vi ste bili veliki protivnik ukidanja tog play-off. Svi mi. Mi smo imali 11 klubova za, jedan protiv Ekonomac. I morali smo da, naravno, da zbog toga što nismo stigli do te komisije, morali smo da budemo, da trpimo, i tome je došao kraj. Đura Pavićević sa velikim ugledom u svetu futsala, on je došao na čelu, da bude na čelu od nas svih, a mi smo u komisiji, ja još šestorica ljudi iz cele države, koji ćemo da vodimo politiku futsala i da menjamo. Evo, selektora mogu da vam kažem da ćemo sigurno da smenimo i da ćemo, on ima mandat do decembra. Baš čuveni Aca Kovačević. Aca Kovačević, veliki strateg, i on će morati da bude do, ili da krene, stavit ćemo predlog Ivančića. Svi smo iz komisije za njega, a protiv Aca Kovačevića, ali to nije ništa strašno. Čovjek je bio već 10 godina, pa dobro, vreme mu je i da ode i da pusti malo neke druge da rade. I još neke uvešćemo da od januara svi igrači velikog fudbala do prve B lige mogu da igraju mali fudbal, odnosno fudbal. Gospodine Miladinović, ističe nam vreme. Samo još da nam prokomentarišete i ko će biti glavni kandidati ukratko za titulu. Trudit ću se da budem što kraći, jer vidim da pokazuju da imamo još minut. Biće tu Ekonomac, biće Smederevo, biće Deus, biće Euromotos koja svoja kup. To je ekipa koja je svojila kup, a bila je u drugoj ligi. Dobila Ekonomac 3-0. To su oni ljudi iz Beča, oni igrači od prethodne. Šošo i ekipa, da. I ostali. Biće tu i Novi Pazar koji ima sa svim korektnu ekipu. Blace već dovodi neke igrače iz Niša. I to će biti stvarno ekstra liga, veoma teška, i sama putovanja neće biti više tri u Nišu, odnosno četiri u Nišu, dve u prvom i dve u drugom. Znači sve to, ali uz upravo ovako kako imamo, Calcio Memories će uz Copernicus da napravi jednu pravu upravu, gde će biti, ostaće Šajn sa obezbeđenjem, ostaće svi ovi što nam pružaju nesebičnu podršku. Tu je Dragan Đorđević naš, koji već vodi sport futsala u Nišu, i nadam se da sa takvom... Tu je i Radio Televizija Belamina. Ja vas molim da nas sada opet podržite, kao što ste ovih godina podržali, i obećavam vam da smislimo još mnogo bolju koreografiju, a možda i na trgu ovde. Hvala vam puno. Naravno, zvaćemo vas pred početak sezone koji je zakazan za 16. septembra. Hvala i vama. Sve najbolje. Tako je. Vidjet ćemo se uskoro, očekujem ponovo, kad budu nekih novih vesti i... Da se okupamo malo i tako. Tako da. Pa očekivali smo, zvali smo prvo Svetislava Ivanovića da bude gost pre vas, ali on nije mogao, imao je trening, tako da... Sad ja vodim. Da, sada vi vodite. Ovo je bilo sve za ovo 136. izdanje. Po 136. put sa nama je bila i kompanija Monto Bene, koja se pobrinula za izgled moj Mladenov, odnosno oni su nam dali ove košulje za večeras. Tako je, hvala im na tome. Ja vas naravno pozivam da i u nastavku večeri ostanete uz Belami televiziju. Slede Slike dana, emisija Dijagnoza, i naravno ne propustite naše sportske vesti i nove izveštaje od našeg Dušana Jocića. Naredno treće poluvreme sledećeg ponedeljka.